Pozdrav svima ljudi, Boban Đorđević sa vama. Ljudi, danas ćemo da igramo igricu. Hajdemo da počnemo da igramo. Prvo ćemo da odigramo jedan challenge ovde u ovoj igrici. Ok, Major Gun, your objective is... Oh, shut up. I know how to do my job. Kako ne moramo da se ubijemo. U glavu te pet. Kukni ga. Ovo puška. Stani. Kako je ovo puška? Ti će za me... A ti mi puta kojima. Te što ću dobiti. Ti neće ti. Kukni ga, što se pisne. Evo i tebu, skok. Te je. Malo pušta za sedmi dan. Mega, ale! Pukni ga više! A ti bam, teko! De, oh my... Ti si te, ti psuješ! Tu ću da stavim onako zvezdice. Da se ne vidiš da je rekao lik. Lik je rekao to, ja ću ostavim negde zvezdice, jel nema psovanja na mome kanalu! Oh my god. Da kupim ovu pušku, ja tu pušku već imam. Bože. Šta je ovo, kako su nove generacije, ove životinke. Odigrat ćemo jedan boss. Tu imam već pušku. Za stovi, pa imam je. Odigrat ćemo, da vidimo šta ona ima. Complete. Nula. What the fuck? Sekundu. Da se snađem. Evo. Odigramo ovu rundu. Okay, Major Gun. Your objective is... As usual, bring them out. Ovo je drugačije. Ovde nas baš puno napadaju. Imaju kape. Ja sad koristim ovu jednu glasnu pušku. Kudu sam još. Da trčeš i govoriš, no! Don't shoot me! E, baš joj te šutuju mi to u head. Dođi, ti ćeš da reš. Roketa. Bam! Onog lika sam ubio. Nervira me! Stres! Headshot! Briga me što je... Bambu mi je bacio! Pucaju bambu! A ja ću tebi bacim bambu. Ok, malo sam poludeo. Novi ran sam. Vidimo šta ćemo dobijemo u bonus crate. Energy, to, bombu, vagels, i to je to, thanks. Ti ćeš meni reklame da stavljaš, oj bože. Neću, snajper. E, ovde je, play. A ne, treba mi ovaj snajper koji malo previše kosi. 50.000... 32.000. Ništa, idemo jedan survival. Ajde. Okay, Major Gun. Evo ga. Your objective is, as usual, bring them hell. No, bože. Okay, Mr. Gun, Mr. Short, Mr. Gun. Eee, dođite sad. Gde je? Gde je? A, tu si. Dođi se sriza. Nemoj da si pucnuti. Ja ide, snajper ću u glavu te pogodi, ne brini se. Ajde! Kažeš da ću budem kičen!
Pecci na kokoszka. Tak właśnie mocno. Domination, wow. Domination już jeden. Zadumę sobie pierwszy odpisy Domination. Zatóż to gadziam bezowo. Nejcie obrażuje moja dama, tak. Zasunia family friendly. Ajde. Nie mogę, cię na tym trzymam. Ty mi pusasz! Ja mu ci jedną ramę w głowę. Op, u ramę. Zadnie nisam u głowę. Nie, da ga poszczędzimy u ramę, dobrze. Reklame, ne volim ja reklame, ne volim reklame, ne volim niko reklame. Samo sekundu da vidim nešto. Okej, okay, dalje se snima. Samo bonus, prej. Da otvorim taj jedan. Medkit, to mi je potrebno. I to mi je potrebno, je hvali, to mi je potrebno. Sve mi je to potrebno. Sad mi je potrebno to da igram jedan. Jel, armi, ajde, survival ćemo, pa ćemo i armi, i... Možda da sam... Ne, on će da podigne bombu! U vazduh, ako ih ne pobijemo. Dođi, briga me za headshot. Samo ću da vas raznesim. Deli. Ej, što govori, olje, ja nisam to, bomba. Fuck. Uništit ću vas ja bom bom. Tako. Odlično. Gde ćeš ti ovde? Pa, tako si zbego metak. Ali ovo i nećeš. Ni ti. Ok, oćeš. U glavu. A, tebe hoćeš da ubijem, odlično ubijem. Ubijte, umrite, umrite. Evo me, u nogu pogođen, u nogu. Uuu, laka. To još 10, stara sam dobio. Čim sam ove 10 skupio, idem još jednu rundu. I to je to. Ovo je nešto novo ubačeno. Ajde, armi. E, odlično, sad ćemo još armi jedan da odigramo. Ništa tebi nije sumnjivo. Sada mene sramota dala se, ubio sam ljubimca. Pa pomera me nešto. O, raketa! Bum! Umri više ti s rakete. Bam. Odlično. Sve je to. Lagani hrskave, pardon, perec. Uvijek. Nećete da ih uzmete. Samo ovo da vidimo. Ja klimamo. I to je to. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Nadam se da se svidjela. Ako je, ostavite like, subscribe i komentarišite video, ljudi. Pozdrav!